vidiš. Ovo je prvi dres na kom piše Maki. Vidiš, to je ovaj novi dres Dinama. A ja inače, meni je bio do sinoć Lovro Majer, omiljen igrač Dinama, ali kad sam upoznao Tunu, jednog pravog purgira koji navija za Dinamo, opsednut sam Brunom Petkovićem sad. E, a on mi je dao Amer Gojak. Pa sa Pietrajem sam dogovorio sljedeću stvar, da izazovem Željka Mavrovića, ono, želim da izazovem Željka Mavrovića, a sad ne mogu folirati, pazi, ja u Bosni i Hercegovini navijam za Sarajevo. Znači, tu, molim vas, ono, da ne bude neke, ja ne volim te, ono, priče. U Beogradu saznali da sam blizak s Bakom, e tek onda su rekli, brate, ti stvarno uspeo, ja. Znači, zamisli kolika institucija, recimo u Beogradu, kod starije ljudi koji pamte Veleš Baka Zličko. Dobro, kao Maki, znači, komentariš ti, Džeku i Biši. Znači, Hrvatska ipak od svi ti reprezentacija. Znači, to govori CV, ne moram pričamo ni ti ni ja. Znači, ipak nekako taj pobednički mentalitet, dok od Srbije imaš neku čudnu situaciju, da Srbija ima košarkaški pobednički mentalitet. Odmah te vraćam 8 godina dalje, 2002. mundijal u Japanu i Koreji, jer Hrvatska dobila Italiju u drugoj utakmici, a od koga izgubila posao da je Ekvadora. Znači, vidiš kakve su to poveznice. Pogledaš repka Danske, koja je bila prvak Evrope 92. je presmešna u odnosu na repku iz 86. i 84. Salerbi igrao za PSV, Ivan Nilsen igrao za Feyenoord. Znači, Papa je smenjen pola godine nakon što nas je odveo na svjetsko prvenstvo, jer su mi izgubili od Izraela. Znači, to je nama tad bila tolika ona, znaš, kao sramota da mi izgubimo od Izraela, koji, by the way, daje 5 komada Austrije, onako. Ponovim, fudbalska utakmica traje 90 minuta, onako, ona zapravo traje samo 52 minuta, 50 kad je dobra. Komentator, shodno tome, ja govorim o fudbalu, o fudbalu govorim. Ima 40 minuta vremena da priča o raznim drugim nekim stvarima. U svakom slučaju, znaš, ono, taj neki ono izraz i sve to. Međutim, onda prođe neko vreme, ali šta se dešava sad tu? Ja počinjem kao klinac da čitam mnogo knjiga, da gledam mnogo filmova, da čitam sve te ljude. I znaš, sve to nešto se tebi ono kupi u glavi. Ali na neki način to utiče na tvoju kreativnost. Ti počinješ da pričaš kao ti ljudi. I meni se to grlo otvorilo 10 minuta pre tu utakmicu i sve ostalo je poslije bio san. Ja nisam ni znao šta se dogodilo. Nisam znao, nisam bio svestan. Znam da smo pobedili 4-2 sa Čirom, da smo ih razbili kao...